kako se uskoro bliži kraj leta, a samim tim i svežeg sezonskog povrća, vreme je da se zapitamo kakve plodove kupujemo na pijaci. Nije uvek lako naći povrće za koje smo sigurni da je sveže i ukusno. Zato vam otkrivamo kako da postanete profesionalac u prepoznavanju kvalitetnog i zrelog povrća na pijaci. Neke korenaste biljke, kao što su rotkvica, cvekle i šargarepa, obično se prodaju sa listovima, odnosno nadzemnim izdancima. Iako mnogi od nas traže baš one koji se prodaju bez toga, jer im tako izgledaju lepše, zapravo prave veliku grešku. Ukoliko kupite šargarepu sa listovima, ona će duže biti sveža. Pored toga, zeleniš je zdrav i može se koristiti kao dodatak jelima, pa ćete na taj način dobiti i bonus začine. Moramo voditi računa i o tome da li je sezonsko povrće koje jedemo stvarno sezonsko. Moramo misliti o tome da li se baš sada ubiraju njegovi plodovi ili mu je prošla sezona, a ono je već nekoliko meseci stajalo u skladištima. Isto važi i za oblast gajenja. Ukoliko znate da ste kupili leskovačku papriku, a živite negde na severu zemlje, znajte da je i za to povrće bilo potrebno vreme da se ubere i dopremi do vaše pijace. Tako ono ne može biti potpuno sveže. Posebno kada živite u nekom većem mestu, veoma je važno da na pijacu odlazite ranije, kako ne biste ostali bez najsvežijih namirnica. Za svaku biljnu vrstu važe različite karakteristike koje vam na osnovu izgleda mogu pokazati da li je neko povrće zrelo i ukusno ili je dugo stajalo u magacinu i prezrelo. Pravilo važe da je najukusniji paradajz onaj koji je deformisan i nepravilnog oblika, dok je svež prokelj obično sitniji i tvrd. Tražite od nekog iskusnog poljoprivrednika dodatne savete kako bi trebalo da izgleda sveže povrće i to će vam olakšati posao. Pre nego što se odlučite za jednu tezgu i tu kupite sve što vam je potrebno, napravite mini istraživanje. Obiđite pijacu i pogledajte ko još prodaje one namirnice koje su vama potrebne i uporedite ih sa onima koje su vam se svidele na prvi pogled. Prvi utisak može da prevari. Često kada odemo na pijacu uvek kupujemo samo stvari koje su nam potrebne i koje često jedemo. Međutim, istupite ponekad iz svoje sigurne zone i kupite nešto što do sada niste probali. Ponekad, ukoliko na pijaci nema svežih namirnica koje su vama potrebne, probajte one koje su sada u sezoni.